Na potkrovlju sportskog kompleksa Integral u Surčinu trenutno se obavljaju radovi. U ovim prostorijama biće kancelarijski prostor javnog preduzeća za sport i rekreaciju. Ovo je sve u sklopu preseljenja, da kažem, stare škole iz Kosovske 2, gde imamo naša, pored ostalog, i naša javna preduzeća, pošto onaj prostor pripremamo za adaptaciju i pretvaranje u vrtić. Imamo naravno obavezu da jedno od naših javnih preduzeća preselimo u ovaj prostor koji ovde renoviramo. Opština Surčin inače je siromašna sa poslovnim prostorom ili uopšte prostorom. I tako smo našli rešenje da preduzeće za sport i rekreaciju adaptacijom ovog prostora dobije pristojne kancelarije. Naravno, verovatno da malo je nezgodno što su nam preduzeća raštrkana i što svi nismo na jednom mestu, ali to nam je manji problem. Projekat adaptacije ovog objekta je u završnoj fazi. Ovde ima pet kancelarija. Ovde će biti, da kažem, jedan deo ljudi iz preduzeća za sport i rekreaciju smešten. Da kažem, onaj deo koji je vezan za ovaj objekat ovde ili ovo pripada sportu i rekreaciji, a jedan deo je u objektima koji se nalaze i u Surčinu, Bečmenu, Boljevcima, Naučkom selu. I poslovi preseljenja stare škole iz Kosovske 2 takođe se privode kraju. Ono što je najbitnije je da ćemo verovatno katastar koji se iseljava iz tog prostora praktički je pri kraju preseljenja, a to je najobimniji deo posla koji je trebalo uraditi na preseljenju. I u nekom narednom periodu, kad vremenske prilike dozvole, preselit ćemo kompletnu zgradu, to je zgrada od preko 800 kvadrata. Plan je da u ovoj zgradi bude otvoren vrtić koji je opštini Surčin neophodan.